Boga mi morać. Pa pokaži se na mene. Ajde, molim te, pa ništa, Neću se obazirati sad na odnos Djeličke i dostojanstvenog. Samo komentarisat ću njih kao pojedince i kao ličnosti ovdje. Djelička je neko ko je stvarno svjesna svog izgleda, neko ko je devojka savremena nekako. Imaju ovakve devojke, imaju prirodne, to je skroz okej. Ne mogu da budu sve iste. U ukusima ne treba raspravljati svakako. Tako je. Ne mislim uopšte da je loš lik, da je loša devojka. Ima neke, kako se zove, dobre i loše osobine. Meni je mnogo interesantna, mnogo mi je simpatična ovdje. Kako? Ne, sviđa mi se. Nije ona moji tip ličnosti. Mnogo mi je interesantna, mogu da kažem. Sprda se ovdje sa momcima i ovdje sa ovim devojkama. Mnogo mi je to interesantno kod nje. Niko ovdje nikad neće biti sa ovom devojkom. Ona vas sve vrti ovdje u krug. To mi se sviđa kod nje. Ne sviđa mi se malo... Vrtit ću te mali oko malog prsta. Da, to je ona. Mislim da se uopšte ne folira, da ona jeste takva i napolju i ovdje. Mnogo je srčana što se tiče drugarstva. To je negdje sam vidjela i sa Slađom. U odnosu, kako se zove, iskrena je, tako da to su neke stvari koje sam eto vidjela kod nje. Ima neke isto i loše osobine, ume da koristi ljudi i situacije i tekako, tek će ih ovdje koristiti. Takva je, ona je neko koja je došla da se slika, da se snimi, da se i podigne popularnost i nju boli uo. Ona će to i udustani da kaže. Ja volim kad neko nije folirant, neko ko je takav. Tako da, eto, nemam neko previše loše mišljenje o njoj za sada. Nikola nije tu, jel može neko da ode po njega? Ima neko nudlo uspod. Iznesi ti mišljenje, a verujem da će on stići. O, ne, mogu bez njega to. Aha. Želiš nešto da kažeš? Moramo se vidjeti. Dobro. Evo sada ćemo, kada sačekamo, verujem da će brzo da stigne. Evo ga. Jel prošao stomak? A što sve jede, mođe, neće mi proći. I kad izađemo da... Meni je bitno da ti jedeš. I da si to sad priznao. Prizna, jedem jedno. Evo, ako što se tiče Vukilića, iskreno nisam nešto promijenila mišljenje na bolje. Meni je katastrofa da ti imaš tu neku neljudskost, to neko šta god da si prošao u životu i da si sagradio, da si sagradio mostove ili za pse, kućicu. Mene iskreno ne interesuje da li si napolje milioner ili si siromašan, nekako neopravdavam tvoje ponašanje ovdje. Ja sam neko ko je prvi primijetio tvoje to neko ponašanje, iskreno nije mi se svidjelo, ne dopada mi se to. Malo mi je interesantno da niko ovdje nije izneo činjenicu da si ti ovdje tortu koju si dobio, da si ovdje bacio ovdje na sredinu i pokušao ovdje da poniziš ljude. Mislim da nisi ponizio nikoga nego sebe, da ne treba to da radiš. Ne mogu da te komentarišem negdje da li si dobar, iskreno ti kažem, kao čovjek ili nisi. Samo mogu tvoje neko ponašanje, postupke koje si ovdje pokazao. Ne znam da li ti to neki štit ovdje ili nije. Iskreno ne mogu ni to da uopšte provalim. Niti te puno iskreno ni posmatram po kući. Isto kao sa Požgajem, negdje se mi ilazimo. Imamo to neko poštovanje, ne znam ni zašto. Ali okej, dogod si takav pre meni, ja ću isto tako biti. Ne provociraš me, što mogu da primijetim, niti ja tebe. Nisam mogla da vidim neke tvoje dobre karakteristike ovdje, neko tvoje dobro ponašanje. Ne znam, za mene si ti otkriće ovog realitija, ja se nadam... Koliko otkriće imaš, jel? Frankešta, nisam ti pitala ništa. Pitam te ništa, govoraš ništa. Iskreno, ja se nadam da se ti ovdje foliraš i da se ovdje sprdaš, jer nemoguće da tako postoji čovjek koji to radi. Ne znam da si bio gladan, šta si... Šta je tebe navjelo ako se ne foliraš na to ponašanje? Ja ti ovako iskreno stvarno pričam. Sa mnom nećeš imati problem sve dok ne budu imali neki sukob koji je stvarno realan. Ne mogu iskreno da kažem da li si dobro loš. Samo tvoje ponašanje
komentarišem. Ne sviđa mi se način na koji vređaš ovde devojke. Nisi uvredio jednu devojku, uvredio si ih više. I ne sviđa mi se to što se on posle svake situacije ideš i izvinjavaš. Mislim da ako misliš o nekome da je nešto i... ako imaš neko mišljenje, treba da se ne izviniš, po mom mišljenju, ako je stvarno to što ti misliš. Eto, to negdje ti ja zameram. I oni koji ti praštaju isto tako treba se pitaju da li treba ti praštaju ili ne. To je po nekom mom mišljenju. Ne mogu da tvrdim, opet ću reći da li si dobar ili loš. Salam 4-6, broj. Ne mogu to da tvrdim, ne mogu da se za to osudim ovde. Iskreno, ja sam neko ko ne podnosi pohlepu. To moraš da znaš, to je neka neljudskost koju ja, eto, jednostavno ne volim. Što ne znači da si ti loš i to je to što imam da kažem o tebi. S obzirom na sve ovo, sa Delićkom sam u boljim odnosima i poslaću Bukirića opet u izolaciju. Dobro. Darijan? Ja? E, strava. Dobio sam jednu reč pre Sneže. I dobijam redovno u kasne sate, pa koristim ovu priliku da pozdravim ljude koji se bore protiv depresije i anksioznosti. Nije lako, znam iz iskustva. Ali imamo puno ljudi koji se bore sa depresijom i anksioznošću u ovom trenutku i onda nas gleda, leže tako kod kuće. Držite se, nije lako, znam iz iskustva. Za ove nominacije sam se ja jako dobro spremao, zato što sam ja čovjek profesionalac. I onda, kako recimo ne znam ništa o gospođici, ja sam je pozvao da nasamo se vidimo. I mi smo se nasamo vidjeli i popričali. I tom prilikom sam ja čak imao i neprijatno sa Snežom. Prvi put smo se posvađali ovdje zbog toga i njih dve su se svađale. Ali kroz te svađe sam ja se trudio da učim, jer želim da imam svoju pamet, da imam svoje mišljenje koliko toliko. Uopšte nisam poznavao gospođicu i onda sam sa njom išao na taj sastanak. Ja o oboma mislim, ok, meni su oni ono mnogo slični i ja nemam loše mišljenje uopšte, izvolite. Pozdrav iz Bakarske. I ne znam da li ste primetili, njih dvoje imaju istu tetovažu koja im je izgleda najdraža, jer oboje su stavili na jako bitno mesto i na tetovaži piše Trust no one, što bi značilo ne veruj nikome. Gospodin ima ovdje preko cijelog vrata, gospođica ima iznad grudi, poznatijih dojki. I realno, oni imaju, oboje su lijepi, oboje su zgodni, oboje su crni, oboje su mladi, imaju istu tetovažu i meni oni mnogo liče i meni je teško da se odlučim skroz. Pa bi odvojeno. Meni je zanimljivo sada što si rekao za tu tetovažu koliko Teodora ima, ne veruje nikome, a toliko je povređena bila zbog bebice jer mu je verovala. Pa tako je. I istetovirala to... I mislim da ste svi pogrešili. Ja ne bih da se podsjetim, ali izgleda da moraću na čelo. Ima smisla. Ona je tu zalepila, nikom ne veruje da je ne bi povredili. I mislim da ste svi pogrešili kao isprimala se na bebicu. Ja to ne mislim i ubeđen sam u svoje mišljenje. Ovo je za nju važan trenutak u njenom životu. Ona je mlada osoba u realitiju i sada rizikuje da ispadne odavde jer ide na glasanje. U posljednjem realitiju kad je bila u ovoj situaciji, ona ispala sa 5 poena. Pričamo sada o eliti i o njenom trenutnom učešću. Sada u jednoj teškoj situaciji gde koliko toliko rizikuje da ispadne odavde i ako je najbliže sa bebicom, on ustane ovako i upuca čovjek. Pljas ispred svih u jednom teškom trenutku i to je nju ubilo. Ljubav manje više, pašteta manje više. Znači, upuca čovjek s kojim je najbliža, kada gledaju ljudi treba da glasaju za nju. Rizikuje da ispadne odavde i onda je tu najviše njom povredio kao čovjek i prijatelj. Što se tiče te paštete, ja mislim da svi gledaoci najviše, pa i mi ovdje, jedva čekamo da se skine sa te paštete i da pređe na viršo i kobasice. I onda ćemo tek upotpuniti cijel ovaj šov, ali još je rano. Nemam ništa protiv nje, jedino mi smeta te poljubce što mi šalje, mislio sam da je seljački, da je baš bez veze. Zamolio sam je, ona mi je rekla, dobra, kao, odjavio si me, nisi bio ni prijavljen, ja sam mislio da smo tu prekinuli. Ovdje me svi odjavili, bro. Ali ona mi, dalje šalje, jer mi šalje te poljubce. Ja sam je jednom i namignuo, bila je simpatično, sad je preterano, ako može da stane sa tim slanjem poljubaca i mi smo skroz okej. Ističe svoju lepotu u prvi plan, ljudi to potvrđuju ovdje i onda mene sramote da kažem suprotno, upade mi mušice u oko, izgleda ne treba ovo da izgovorim, ali izgovorit ću. Moje lično mišljenje,
da gospodin hirurg njen kad je pravio držao sliku Michael Jacksona ovako pored i ne odoljao mi posjeća na Michael Jacksona. A ovdje sramotno je bilo da kažem jer ovdje ljudi izgleda misle drugačije. Nju bi poslao u izolaciju jedino zbog tih poljubaca, a ovako nemam ništa protiv njih. Pohvalio bih kad smo obavili taj razgovor, ona je samostalna, napustila je zajednicu s 18 godina, bori se sama za sebe, radi, doprinosi. Ništa mi ne smeta, nemam ništa protiv nje. Zamolio bih ako može stane sa tim poljepcima, jer ako će zezati... Dobro, što smo te čuli više puno. Što se tiče gospodina, ja obožavam jednu osobinu kod njega, jer ja to generalno volim kod ljudi kada znam što mogu od njih da očekujem. Od njega mogu da očekujem ništa. Ja to volim da znam unaprijed, jedno veliko ništa, u narodu poznato kao kurat, i meni je to skroz okej, on je čovjek direktan, otvoren, okej, i poštujem njegovo zalaganje za dom, da ga osnuje i sve ostalo, i ono, s Lakićem se ne slažem i ne volim kad ga naziva bukvom, meni je bukva omiljeno drvo, ja ga koristim da pečem picu, i pečem sjajnu picu na bukvo drvo. I on čovjek bukva, pa bukva, a meni ovako, zato što pita i bukva su mi najvažniji, poslije sneže, samo zbog ovih poljubaca, ako stane, ja sam na njenoj strani, nisam slušao Sležu, nisam slušao nikog, htio sam s njom da pričam. Dečko ostaje, ona ide u izolaciju. Hvala. Slatko si nasmeo Snežu, prosto ne mogu da verujem. Hajde čujemo Terzu. Gde je Terza? Vidim samo kosu od sebe. Dobro jutro, gledalcima. Hvala Čubura za patike. Ja mi brat. Evo ovako, meni jako dragi ljudi, s njima provodim ovdje vreme. Sa... Javi se reporteru za kanester. Molim? Javi se reporteru za kanester. Ok. Milena, ne upadaj mi, molim te. Šta ja kažem za Teodoru? Rekao sam ti da će ti ova priča sa bebicom izaći na nos. Eto, vidjela si večeras. Lepa si, mlada si, druži se i ne treba ti realno ovdje niko. Što se tiče Nikole... Ništa, šta ja kažem, redu, imamo mi neki dogovor naš, držat ćemo se ovdje, družimo se, gotivan mi je lik, imam zanimljive teme s njim da pričam, tako da nastavit ćemo, nadam se da se družimo i napolje, i njega ću ostaviti, nemoj da se ljutiš, eto ja sam rekao kad dok budem ovdje, njega ću da ostavim, eto to je to. Dobro, čuli smo Terzu, hajde sad da čujemo Miku. Lepotice moja kečana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro svim gledalcima. Kada ste mi za patike, to? Pošalje, pošalje.